Sljedeći savjet je preko potreban na nama ženama kada nosimo duboki dekolte. Naša gledateljka izvoli, bila je voljna da nam pokaže svoju haljinu koju voli da nosi. Imala je hrabrost da dođe ovako otvorenog dekoltea. Međutim, šta je problem? Pa problem je duboki dekolte. Čak i ako ga pridržavam, on se s vremena na vreme otvori. A i nije ti prijatno, ili tako? Malo mi je neprijatno, morala sam ako bih haljinu, lepa je, ali dekolte, što ti kažeš, nije mi prijatno baš. Ljuda, ne znaš kako bi se kud bi sa sobom da se ne otvori. Da, i stalno proveravam da se nije otvorio, kako da ga namestim, baš je nezgodno. Da, verujem da jeste. Mislim da imamo praktičan savjet, zato smo da vam pomognemo. Evo sad će Nataša samo malo da nam pripomogne. Znači imamo, u pitanju je seltip koji je dvostrani, znači lepi si sa jedne i sa druge strane. Znači prvo ćemo ga odseći, zatim ćemo skinuti ovaj deo crveni i uzeti samo selotejp, znači taj koji se lijepi sa obe strane. Dobro. I malo ćemo samo da te ovako da odvrnemo haljenicu, samo da namestim na pravu stranu. I zalepit ćemo ga po dužini, samo malo. A, selotejp lepimo? Jeste, selotejp lepimo umjesto toga i onda to podvrnemo na unutra. Znači, samo malo ruku, e tako. Znači, selotip se lepi na vas. Ako nemate dvostrani selotip, možete uzeti i najobičniji, koje može da se stavi duplo, znači kao kada biste ga namotali oko svoje ruke i onda samo zalepite odeću na sebe. To je sada mrda i slobodno. Jeste. I sad ne mora da se plaši više. Može da nosi svoju omiljenu haljinu. Hvala mnogo. Tačno, ovo su stari trikovi, ali možda ima neko ko ih ne zna. Dođi, molim te, evo, još jedne naše gledateljke divne, pa nam ti, Nataša, objasni šta nam je činiti sa ovakvim haljinama. Ona sad u stvari ima negdje sličan problem. Ona može da se dogodi kad obuče ovu haljinu da počne da ispada. I sad, ono što najružnije meni se čini, pa čak i kod mlada, da se po ceo dan radi ovo. Jo, jeste, ono, znači, kao, lepa sam, zgodna sam, sam ovo radim. Sam samo, mislim da će mi spasti haljina, mislim da sam trebala drugu da kupim. Znači, možemo uzeti opet ovaj dvostrani selotip i zalepit ćemo ga u ovom slučaju samo sa strane jedne i druge. Znači, opet ćemo malo da ispustimo ovu haljinicu i ovdje ćemo da ga zalepimo na ivicu. Sad, samo moment. I onda... Ovako je zalepljen. I ja ga sad isto dižem ka telu. Znači isto ga lepim za njeno telo kao i za haljinu, jer je dvostran. Dobro. Opet kažem, može i najobičniji selotip da se stavi duplo. I ti sad probaj ovako da digneš ruke. Je li to sad sve okej? Da. I sad znači, nema sad više. Može slobodno da igra, da džuska i sve ostalo. Sad sam zadovoljna, sad mogu sve da radim. Nema više onoga. Ne, sad je odlično. E, hvala mnogo. Hvala i napišu.